Mi smo asocijacija svih, udruženja svih opština, gradova i opština u Srbiji, ali kada imamo nekih sredstava koja su nam donirana, konkretno ovaj projekat je sproveden uz pomoć Nemačkog ministarstva spoljnih poslova, švajcarske vlade, oni su donatori, a GIZ je nemačka organizacija koja nam pomaže u sprovođenju, kroz njihov ORF fond, u sprovođenju ovog projekta. Naša praksa je kad god imamo bilo kakva sredstva da ih usmerimo na naše članice, a opština Pirot je podnela jednu aplikaciju koja je zadovoljila sve kriterijume i odabrana je da pored ovoga samo još Kruševac prošao na u toj aplikaciji i eto, kroz ovaj projekat koji se odnosi na energetsku efikasnost u udruženjima opština u ovom regionu, mi smo uspeli da se dogovorimo sa predstavnicima lokalne samouprave i da ova sredstva usmerimo na jednu, ja mislim, veoma, veoma korisnu stvar, jer kao što ste čuli, ušteda će biti verovatno i do tri puta u samom gradskom budžetu, u stvari u budžetu koji je opredeljen za ova sredstva. Tako da mi imamo praksu svaki put kad možemo da pomognemo nekom od naših članica, da kroz ovakve projekte to uradimo.